primetili smo da i tu postoje neke nijanse među onim priznavačima pre svega. Činjenica je da smo imali, na primjer, jednu prilično oštru kritiku Francuske. Imali smo jedan, rekao bih, pa rekao bih, možda umeren nastup Sjednja američkih država koje jesu kritikovale Prištinu, Iako, naravno, su naglasile ponovo da uh, UN ili Savjet bezbednosti ne bi trebalo da bude mesto gde se raspravlja o, o Kosovo i Metohiji. To jeste njihov, naravno, njihov uh, stav i koji se neće promeniti. A opet i Sjedinameđučke države su bila nešto blaže možda od Velike Britanije koja mi se čini da je bila možda i najoštrije, odnosno da je u neku ruku najmanje rekao bih, uh, uputila najmanje kritičnih reči prema Prištini. Nekako kao da su upravo i oni bili ti koji su stajali iza te podrške Kurtiju da uh, sprovede jednu takvu odluku. Njima kao i nekim drugim državama, recimo poput, uh, poput Švajcarske, glavni problem je bila uh, komunikacija. Dakle, to što to nije dovoljno iskomunicirano prema Srbima na Kosovu. I vidimo sada da postoji taj jedan uh, fokus Um, koji je prebačen na to da dobro ovo nije nešto što nije trebalo tako da se uradi, ali ali je Priština imala pravo da donese takvu odluku. To je stav koji zastupaju uh, priznavači, to je jedna opasnost za Beograd i za kosovske Srbe. A to je da mi sad ulazimo u neki period u kojem ćemo mi pregovarati i u kojem će Kurti kao komunicirati, kao što je rekao, na srpskom, će se on obraćati građanima a, na, na srpske nacionalnosti, na Kosovu i Metohiji i govoriti im kako eto to ništa neće biti strašno a, ako, ako, se, a, ako ne mogu biti u mogućnosti da koriste, da koriste dinar. I nesumnjivo je da je veliki deo članica Saveta bezbednosti juče upravo govorilo o tome. Neke države poput Mozambika Na primjer su koristile vrlo jasno termin atrociousiti odnosno zločin protiv Srba. Um vrlo jasno bilo da postoji ozbiljna i vrlo lepo argumentovana argumentacija, dakle koja koja je koristila Ruska Federacija sa puno detalja, sa vrlo preciznim formulacijama oštrim formulacijama, kritikama, čak i onim koji Beograd ne sme da uputi ponekad diplomatski uh, prema zapadnim zemljama. To je nešto što je po meni vrlo korisno. Narodna republika Kina je bila nešto, uh, rekao bih, kraća, sažetija, ali isto tako vrlo precizna po pitanju uh, i onoga što je suština jučerašnjih pitanja, a i što je naravno um, stam, sam status uh, Kosova i Tohije, S obzirom na sastav Saveta bezbednosti, znači da imamo deset priznavača, pet nepriznavača, mislim da je jučerašnja sednica ipak a, pokazala a, da postoji ozbiljno razumevanje za probleme sa kojima se suočavaju Srbiji na Kosovu i Metohiji.